Direktore, dobar dan. Dobar dan. Čim se traže radnici, to znači da se situacija popravlja? Pa jeste, u nekom smislu da. Malo se povećava ovim posla i imamo potrebe za jedno desetak konfekcijskih radnika i zato smo i prisutni na sajmu. To je prilika da nam kažete kako napreduje Intertekst. Pa, borimo se sa problemima koje cela privreda trpi, ali napređujemo, idemo sve prema malo povećavamo i produktivnost i ovih posla, tako da evo i širimo radnu snagu. Da li idu zarade na vreme? Zarade su redovne, doprinose se redovno, izmiruju obaveze prema državi, prema društvu, sve tako. Kako veše vlasnik je? Vlasnik je Grk. Grk. I koliko radnika sad imate? Oko 140. Odlično, i šta šijete? Žensku modnu konfekciju. Sve ugovoreni poslovi do kraja godine? No, za poznato kupca. Odlično. I koliko sad tražite danas? Danas 10. Konfekcionar? Da.